Алло! Идемо! Гласање за заменика капитана! Изволите играчи! Кутија! Чекај, кутија! Гласање за заменика капитана! Имамо два кандидата, Уруша Ристича и Војдо Трајковић. Не штамо? Сними кола. Војдо Трајковић, Уруш Ристич, кандидати за заменика капитена школе фудбала ОФК Морава. Сату и прат. Бог не ги избави. Ајмо. Прекусдели си. Дали си патир? Мене ми нисте дали кофе. Добили су си от Ја нисам. Марко ние. Ја нисам дали кофе. Вој, овај, тамо е седе... Владно напуне тренер. Значи или жири или... Ја пози, или... Вој или риле. Один двој ќе бераш. Капитан гласа за заменика капитана. Куда че ветер в понедельник? В понедельник? В понедельник? В Братиновче? Давай, мове. Мове, речи терена. Види се како пишеш. A vidiš, Mari, neće budući ješ. Ženju iz čeku u glasanju, nima ko će da poveri. Rila je strzni, Trajković isto. Nemoj na Facebooku. Sada će odobjaju, da se zna kako je prošlo glasanje. Pa zašto si djel? To je transparentno i čisto, nema niko ništa da kaže ova je, sami se biramo. Sve je čisto. Ajde, ajde, ajde. Ovo je najsumnije. Isto je, ajde. Dođe vam, nije isto. Pa isto je. Nije isto. Pa isto je, čekom. Kaži mi što isto. Ajde, da će. Nije nego glasim. Neizvesta trka. Tebe nek bude 6-6, morno ponavljamo glas na njim. Pa mi smo 14. 14 smo njim. Nije. Vas dvojice ste stali 12-6-6. Ja ne. Ok, žir bi prišli dio. Kao kapitan bi obrazujem. Ne, pošto. Vojde, radimo, radimo pošteno, nema pritisak, nema ništa. Možem za kampanju. Dođi, bati, nakon da glasu žena. Tu to še sam držicu. Na tijela otišli še da vidim. Za nas, ako ne glasu za nas. Nije što ti vidiš. Готовы? Има ли еще?
Jesu svi glasani? Da, ovdje je Vidali. Ajmo. Kamu Hemski. Ovdje je Vidali. Ne bih ti ću neko ulazi u slučinu, ali ti ne daje glasa. Da, vide, pati ne poslije. A ovdje će da ispade, nije... Dobre nije. Ne diraj ništa dok je glasen. Ne ulazi. Ne diraj ništa dok je glasen. Ja ne ulazi. Ovo je to. I parlamena. Jao. I mučke odi. Ajmo. Ajmo sljedeći. Bavide. Bavide sam prvom. Bavide sam prvom. Ako bude izjednačeno, kapiten glasa i dolazi i odlučit će glas. Glasanje je završeno. Deki, zovi trenera. Glasanje je završeno. Tu su glasovi. Deki, ovdje ćemo na svetlo, se vidi na svetlo. Na svetlo ovdje. Idemo, Deki. Deki. Tišina. Rile, jedan glas. Tišina. Rile, jedan glas. Vojin, jedan glas. Kakva borba. Ajde ko Saša Popović. Dalje ide, dalje ide. Rile, dva glasa. Drugi glas. Vojin, drugi glas. Rile, treći glas. Vojin, treći glas. Treći. Vojin, četvrti glas. Vojin, peti glas. Rista. Treći. Vojin. Sedmi. Rista. Četvrti. Četvrti. Vojin. Koji pored? Šesti. Sedmi. Osmi. Uroš Ristić. Pa ne možu, nema tri. Znači, Vojin je pobedio s koliko glasa? Sa jedan. Čekaj. Sam izbrojao. Ovo je? Ko je ovaj? Rista. Rista. Rista jedan. Vojin. Vojin. Bravo. Rista. Vojin. Rista. Rista. Vojin. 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 I Vojin je zavrljeno. Rile. Rile. Vojča. Vojča. Evo, ovako. Rile ima 1, 2, 3, 4, 5 glasova. Rile. 6, 7. Vojin ima 7 glasova, za 2 više. Idemo zamjenika kapitena. Čestitamo. Vojin Trajković. Bože moj, da, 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 deco, sad smo doneli odluke, alo, čas, sad smo doneli odluke, imamo kapitena, imamo i zamjenika. I zamjenika kapitena, tako je, i sad idemo na rad.